Danas smo u 4. brigadi kopnene vojske i možete da vidite koliko su ovi ljudi spremni da u svakom trenutku odgovore na poziv otadžbine da je brane. I nije ovo samo prvi put. Ova brigada pokazala se i naravno nastavljače tradicije motorizovanih brigada koje su prednje branili našu zemlju. Ovi ljudi rade danonoćno baš da mi ne bi morali da brinemo o svojoj sigurnosti i bezbednosti. Trudimo se naravno da kroz povećanje plate i unapređenje opreme u skladu sa mogućnostima zemlje pokažemo i koliko vodimo računa o njima i koliko mi cenimo ovaj težak vojnički posao. Svako ko je makar jedan dan proveo u vojsci i bio sa vojnicima zna koliko je posao težak. Naravno, ono što je za nas zadatak je da uložimo nova sredstva u modernizaciju i to će raditi naši remontni zavodi zajedno sa Vojno-tehničkim institutom, da tenkovi, oklopna vozila, artiljerija i protivvazduhoplovne sistemi koje naravno imamo i od ranije budu napređeni na onaj nivo da ljudi iz vojske kažu da su njima zadovoljni i da mogu da izvrše zadatke koje se stavljaju pred njih. Ono što je za nas takođe važno je nastavak nabavke nove opreme za našu vojsku i hoćemo da tom novom opremom pojačamo naše jedinice i u ovoj brigadi, recimo koja je jedna od najpopunjenijih i najsnažnijih naših brigada, nastavimo i novom obukom i novom opremom njeno jačanje i da pokažemo koliko je za nas važno da svaka od brigada naše vojske bude sposobna da odgovori na svaki izazov, a naravno da nastavi da čuva i brani našu zemlju. Mi imamo dobru situaciju, situacija u Srbiji je mirna, za nas su mir i stabilnost veoma važni i vojska kao faktor odvraćanja je jedan od ključnih garanta tog mira i stabilnosti i nastavit ćemo naravno da jačamo našu vojsku, da investiramo u naše ljude, baš zato da se više nikad ne bi desilo da neko pomisli da Srbija može da mu bude plen ili da uradi nešto što će ugroziti bezbednost našeg naroda.